Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Nešto sam se umorila od onog voda, dobrodošli nazad na moj kanal. Ukoliko ste prvi put na mojom kanalu, moje ime je Veleni, hvala vam puno što ste tu. Imam osjećaj da zvučim sebi veštački kada to izgovaram, tako da ću se truditi malo da promenim. Možda sam samo previše to puta izgovorila, pa mi je zato sad već čudno. Danas za vas imam jedan zimski haul. Samo garderobu pokazujem i taman hoću neke akcije da vam skrenem pažnju, da vam eto spomenem šta mi se to dopalo, šta mi se isplatilo, šta nije. Neke od ovih proizvoda sam kupila recimo u oktobru, novembru, nisam tačno sigurna, ali vam ih nisam pokazala. Možda kroz Instagram priče, tu često pričam o proizvodima kada te kupim, tako da je bilo dobro da me tamo zapratite jer sam tamo baš aktivna. Ali hoću da vam spomenem i ovde, da vam ostavim linkove da možete da, eto, ukoliko želite da pogledate i slično. Krenut ćemo prvo od obuće, morala sam da se izujem. Ovo sam vam pokazala, ja bih rekla da je bio oktobar mesec, nemojte me držati to tačno za reč, nisam sigurna. U pitanju su UGG sobne papuče. Ja sam ove papuče želela još prošle godine. Njihova redovna cena je 120 evra. I meni iskreno za obuću mi nije toliko žao, mogu da kažem kada je nešto ajde kvalitetno i što će vam duže trajati, ali 120 evra za sobne papuče, mislim, majka bi me se odrekla, definitivno. Dana kada sam ih kupila do dana današnjeg, ništa drugo nisam obula, one se pomerile nisu. One imaju ovako ovaj gumeni đon i to mi se baš sviđa, zato što, mislim, koliko god da ih nosite, one se ne lome se kao većina papuča koje kupite, koje su nešto malo povoljnije ili nisu toliko dobro kvaliteta. Neverovatno su mekane i prijatne i ja ih obožavam. Da, što se tiče cene, znači njihova redovna cena je 120 evra, međutim ja sam ih u Pandorfu našla sa 80 evra na 60. To mi je bilo prihvatljivo. Ne kažem da je to u redu i kao sobne papuče 60 evra, ma što da ne, ali su se meni isplatile. Ja imam plan da ih nosim pa sigurno par godina. Ja sama njih nosim svakoga dana, verujte mi. Znači ja imamo samo papuče još ono, za goste koje nam stoje u hodniku. Mnogo ih volim. Toliko su mi tople. Opet kada je toplo, kada ih obujem bez čarapa, uopšte me nakon ne znoje mi se noga. Vidi se da su kvalitetne i ukoliko ste se razmišljali, ja bih vam savjetovala da sačekate neka sniženja, eventualno da obiđete radnju u Pandorfu, tamo ih imaju često na akcijama i sad kad smo bili skoro imaju razne modele, onako su baš povoljne, bili su čak nešto manje od 50 evra. Tako da svakome ko ih kupi, ja sam uvek za to podržavam, meni su se isplatile, mnogo ih volim. Pored toga što su stvarno preslatke i super su za slikanje i šta god, preudobne su i prekvalitetne. I drugi par obuća koji imam ovde, ovo sam kupila relativno skoro, početkom januara rekla bih, ili negde krajem decembra. Ovo su eko čizme i vodile smo raspravu na Instagramu, tačnije ja sam okačila sliku i pitala sam vas šta mislite, mišljenja su bila podeljena i onda sam se ja nekako ipak odlučila da ih uzmem. Meni su bile potrebne čizme koje su malo dublje, da prosto kada zbog, ne znam zašto, ali se meni prosto farmerice uvek dižu previše, da li od ono kako hodam i slično, i nekako mi to baš ružno izgleda. Htela sam da budu malo dublje. Htela sam sportsku nekako čizmu da mogu da nosim nekako svaki dan, za sve prilike, da kažem, da li ću do posla, da li ću nebitno da šetam rije i slično. Što se tiče eko brenda, ja sam još davnih dana čula, meni je eko brend recimo negde u rangu sa Batom, ko je malo stariji, ko se više u to razume, zna o čemu pričam. Istraživala sam onako malo, znam da im je obuća neverovatno kvalitetna, s druge strane opet znam da malo to i košta. I ja sam njih našla, one su bile snižene, slagaću vas, da li sa 170 evra ili 190? Mislim da sa 170 evra na 100 evra. I ovo je broj 38, unutra su postavljene vunom,
možete i da spustite ovaj deo, tako da su isto simpatične. Imaju ovaj deo koji se petla, ali ja iskreno, da vam priznam, bukvalno samo sizujem obojem onako malo na divlje, nisam baš nekog ko vodi toliko računa. Ono što super su one tople, nije sada, bog zna koliko, iskreno, mislim, ono, ako recimo uzmete baš tanku čarapu, naravno da neće toliko da vam bude toplo, ja uvek zimi nosim deblje čarape, tako da mi je skroz to okej. Okay. Ali ono što je najveći plus kod, kod ove obuće, od sve moje druge obuće koje imam, jeste to koliko su one lagane. Ne znam, ne bih znala kako da vam to, da vam to objasnim, koliko su one lagane. Znači, ja kada hodam, ma kakve patike, imam osjećaj da su mi lakše od nekih patika koje imam. Neosetne su, njih ću i sada verovatno za Amsterdam da ih ponesem, zato što možete da šetate do iznemoglosti, bukvalno njima. Super su zato što ono, imaju ovako dobar stabilan đon, tako da vam je dobro ono, ukoliko je led ili slično, da ne verujem da će više doći do toga. Sa obućom smo gotovi, rekla bih da je to zato što nekako u posljednje vreme kada kupujem, trudim se da dobro razmislim da li mi to nešto treba. Ja sam poznata po tome, što se tiče moje porodice i društva, da ja naručujem na nedeljnom nivou, rekla bih. Najčešće kupujem online, ne najčešće nego u 99% slučajeva. Mrzim kupovinu po shopping mallovima, to me umara, oduzima mi vreme, energiju, ne, uopšte mi to ne prija. Radnje, to nisam rekla, sa kojih ja naručujem su Houndem, Asos, Zalando, tu i tamo Zara i Mango. Ja sam, mislim da svakoga dana uđem bukvalno da vidim šta imaju. Houndem ipak ono, vodim u tome, znači to ne možda prođe dve nedlje, recimo da nisam nešto naručila. To volim zato što meni to stigne, ja to probam, onda imam vremena i da razmislim. Postoji, ne znam da li postoji u Srbiji, rekla bih da ne, postoji sistem plaćanja koji se zove Klarna. To se kao plaća preko računa, vama stigne račun i vi imate otprilike ili dve nedelje ili mesec dana. Mislim da dve nedelje, da znači taj paket bude kod vas, imate dve nedelje da vi to platite. Ukoliko želite da vratite paket, nije vam se dopalo, samo vratite i bukvalno vam se izbriše iz aplikacije taj račun, ili ukoliko neki paket zadržite, tačnije neki proizvod zadržite, onda vam kada njima stigne pošiljka koju ste vi vratili, stigne vam onda novi račun, šta treba da platite, koliko i slično. Meni se taj princip najviše dopada, najviše volim tako da plaćam, prosto imam vremena da razmislim i nekako znam da ono, to sam zadržala, to platim i to je to. Ako vi imate neku online radnju koju baš volite, pišite mi jer ja sam uvek u potrazi za novim online radnjama. Dalje, jedna stvar koju sam kupila isto u Pandorfu krajem godine i nažalost nisam toliko zadovoljna, jeste ovaj mango mantil. Viđali ste ga već na meni. On je negdje ispod kolena, međutim ono što mi se nije dopalo, što možete da vidite, jeste da se boja sa farmerica prenosi. Evo ovdje najviše možete to da vidite. Mislim da je sa druge strane čak i jače, evo možete da vidite. Onda ovdje piše da nije pogodno, tačnije da ne bi trebalo da ga perete u mašini, ja sam to uradila zato što posle nedelju dana stvarno mi je prvo bilo neprijatno da nosim prvi mantil i izluđivalo me to. Oprala sam ga, ništa njemu nije bilo, ali se nije ni oprala, to vjerojatno mora hemijsko čišćenje. Mantil je u punoj ceni bio 60 evra, ja sam ga u Pandorfu platila 40, nije puno, ali svakako mantil iz onaj Teddy Coat crni moj koji ne skidam, iz H&M-a koji sam platila isto oko 40 evra prošle godine, je mnogo kvalitetniji, mnogo topliji. Ovaj stvarno lepo izgleda, divan je stvarno, onako je mekan i flafast i slično, ali iskreno meni uopšte njemu nije toplo. Kao da je nekako, kao da je izbušen svuda, onako, imate osjećaj da vas vazduh nekako kroz njega lomi, ne znam. Tako da, ovo vam pokazujem, ako ste se dvomili ili slično, eto, možda da pogledate, postoji kvalitetnih, a onda im ima predivne, nije baš da morate ovo da kupite, jel? E sad, kad smo kod manga, kupila sam jednu košuljicu koju sam... bluzicu koju sam gledala, pa ne znam, ja mislim da sam je recimo mjesec dana gledala i sve mi je nekako bilo da li da je uzmem, da li ne. Ovo je
čudna boja, iako će vam na kameri delovati belo, ona je onako srebrnkasta, kao da se presijava. Ima ovde ovo kao, ovaj kao beč, koji je srebrne boje. Predivno stoji. Ja sam je samo jednom do sada nosila. Platila sam je 40 evra. Čekala sam kao neko sniženje i na kraju više nisam mogla da izdržim. Postoji i u maslinastoj boji. Međutim, ja nemam više ni jednu belu košlju tu koju sam imala. Prosto je vreme da se zameni. I ja sam želela baš belo. Predivno je. Prelepo stoji. Predivno je. Toliko je nežan materijal. Ovako, imate osjećaj kao da je neka svila. Naravno, mislim da nije. I lepa je ova kragna, mnogo lepo izgleda i stoji, tako da, eto, to je to. Naredni komad garderobe će vam sigurno biti poznat, jel, suknja iz Zare. Rekla bih da je ovo, mislim da na kameri malo deluje, da ima više brown u sebi, uživo je to boja cigla, onako bordo. Ja sam je kupila na sniženju, mislim da je regularna cena 30 evra i na sniženju sada ovom zimskom sam je platila 20 evra, što mi je skroz ok za jednu suknju. Ne znam, meni se ona dopala još kad je izašla i posle sam videla da je na sniženju i kupila sam je. Što se tiče Zare, ja stvarno nisam neko ko tamo toliko često ide, kupuje i slično. Smatram da im garderoba nije toliko kvalitetna za taj iznos. A pogotovo kad sam prosto videla da na AliExpressu možete da nađete komade koje možete da nađete i tamo, koji su identični. Two Dolls, devojke Jovana i Jovana sa kanala Two Dolls su pričale o tim online prodavnicama na AliExpressu koje prodaju Zarine stvari. E sada, da li je to jedna firma koja pravi pa onda uzme nešto Zara, nešto ostali, ili ne znam, ili sve to prave neki tamo pa Zara otkupljuje. Svakako one su pričale da su čak i neke proizvode dobile sa Zarinom etiketom i generalno nisam fan toga, čim nešto ne znam, nabiju tako neke cene za neke stvari koje stvarno nisu realne, ali dobro, svakako znam da većina devojaka voli Zaru, nemam ništa protiv, naravno da nađem ja tu i tamo neki komad, nego prosto mislim da je moja radnja ono H&M, tu najčešće nekako kupujem. Ovu suknju možete da prođete i na AliExpressu. Ne znam samo da li je isti kvalitet. Ono što je mene, stvarno moram da priznam, da budem iskreno, da iznenadilo, je to koliko je ovaj Sky mekan. Bukvalno kao da je flafast, on je, mislim, tanak je, nije onako ono penasto, ali je toliko mekano, ne znam, ja bih rekla da je ovo kvalitetno. Sad ja se ne razumem toliko materijale, deluje mi kvalitetno, deluje mi onako mekna ova koža i lepo je određeno. Eto, mogu da kažem da za 20 evra da nije bilo, da nije loša kupovina kada je Zara u pitanju. Sada pokazat ću vam sada dve stvari iz Nike koje sam kupila, znači ovo su posljednje stvari koje sam sada kupila, Posljednja kupovina, pre 3 dana, pokazivala sam vam na storiju, ali ajde sada i ovde. Kupila sam, isto je Pandorf u pitanju, u Nike-u sam kupila ovaj sportski grudnjak, koji pozadi ima ovako ove ukrštene, kao, bože, kako se ovo sad zove, bože, ubiću se. Pa ne mogu, ne znam da se setim, evo sad šta je ovo ukršteno, da me ubijete, ali razumete o čemu pričam i vidite. Moju veličini M, S mi je previše bio, nekako mi je sve to steglo, a ipak ja volim da mi to bude komotno kada treniram. Tako da je on bio snižen sa 40 evra na 28 i nekako moram da priznam da nije to baš malo, skoro 30 evra za ovako jedan komad. Onako, nije baš malo, ali to je dobra motivacija da stvarno treniram, da ga nosim što češće. I s druge strane, stvarno ako prosto kada trenirate, treba da vam bude sve udobno. Tako da, eto, to me teši. Ali, dobro sam prošla. Drugi komad su helanke koje sam gledala na Zalando. Koštaju, regularna cena im je 50 evra, ja sam gledala neke kao prljavo roze. Imaju ovako dubok struk, baš je dubok struk, tako da super izgleda kada obučete ovu kombinaciju, čak možete i bez majice da prođete. Stvarno su kvalitetni na dodir,
sviđaju mi se prosto i kako stoje, onako su čvrste. Imam taj osjećaj da neće tako lako da se otpranja, rastežu i da budu onako nikakve. Imaju ovdje samo jedan Nike znak, samo da vidim gdje sam ja to videla. Evo ga. I one su sa 50 evra bile snižene na 20 evra. Mislim da je zbog boje, zato što im je boja baš kao što vidite na kameri onako specifična, ali meni se baš dopala. Super mi je. Jedino su mi ostale samo još i crne patike i eto, opremu imam, samo još dobru volju i želju i eto mene u teretani. I sada prelazimo na H&M. Kažem, tu sam non stop naručujem. Ne znam, volim njihovu garderobu, sviđaju mi se, povoljni su, kvalitet im je odličan, uvek možete nešto da pronađete. Eto, recimo šta sam sada na sniženju našla. Ovu kolekciju sam gledala još kad je bilo to, pre pola godine. Imaju razne, imaju i suknje, imaju i neke bluzice i majčice i slično. I meni se dopao ovaj kombinezon. E sad, što se tiče dužine, nije skroz do poda, malo je iznad članaka, tako da je nešto, ne bi svakome odgovarala ova dužina, ali mislim da meni se tačnije mnogo sviđa, onako leti uz bele patike ili možda neke mokasini ili slično, meni se mnogo to dopalo, tako sam nekako zamislila. Njega sam platila, znači našla sam ga sa 40 evra sniženog na 15 evra, ili 16, ili 15.99 ili 14.99. Mnogo mi se dopao. Za 40 evra ne znam da li bih ga kupila, jer je ovo neki, ovo je komad koji ne možete da nosite sad, bar što se mene tiče, sad ne znam, 3 godine da ga nosite, upečatljiv je. I ja ne znam, možda zbog toga eto, ne bih baš dala toliko 40 evra za nešto što ćete nositi par puta. Ali za 15 evra svakako smatram da se isplati. Jedva čekam proleće ili leto da ga nosim. Baš mu se raduje. I moje u veličini 36. To nisam rekla. Suknja je u veličini S. Za sportski grudnjak sam rekla M. I helanke su 36. Čini mi se. S u stvari S. E, dobro. I posljednje dve stvari, imamo još jednu suknju. Ne znam, toliko sam se navukla na ove kao suknje od Skaja. Sve je to počelo sa jednom crnom suknjom iz H&M-a i eto, ovo je već druga iz H&M-a. Ovo je onako ona obična suknja A kroja, još je nisam nosila. Priznam da, iako je i ovaj Skaj mekan, znači prijatan je materijal, ovaj Zari jeste malo mekši i možete da vidite da nisam skinula još ni etiketu. U veličini 36. Ovo mi se baš raduje. Baš. I nju sam platila 15 evra ili 14 evra. Isto sada na sniženju. Super su im sniženje, super. I taman dođu smo do kraja kad isključila mi se kamera. Evo ga i Rio je u pozadini, ali bit ću brza. Jedan od posljednjih komada koje sam kupila jeste i ovaj body iz H&M-a. Običan, klasičan, crni sa ovim puff rukavima. Ja se ne razumim toliko u materijale, ali ovo je fenomenalno. Ovo je materijal u kojem vam nije ni vruće, niti ćete se znojiti. Platila sam ga 10 evra i toliko mi je žao što nemaju još neku nijansu, znači ja bih sve kupila, toliko mi se sviđa, toliko mi je prijatan i sviđa mi se što pozadi bukvalno ima kao normalne, znači nisu onako one tanga gaće, nego normalne gaće, kome je to bitno, nekako osjećate se slobodno, možete lepo da džurskate celu noć i da se ne brinete, razumete me. Tako da ovo obavezno imamo. Ovo imamo i ogromnu preporuku. Ovo ću da kupim sigurno makar još jedan u ovoj boji. Da imam za svaki slučaj. A ukoliko izađu sa još nekim bojama, to kupujem znači sigurno. Prijetan je, tako mi je dobro išao uz ovu suknju. Top. I stigli smo do kraja. Sve linkove ćete naći u opisu, tako da obavezno to čekirajte. Nadam se da vam je nešto od ovoga poslužilo, da ste možda eto našli nešto za sebe. Pišite mi šta ste vi kupili ove leto. Šta ste vi kupili ove zime? Koji su to vaši komadi? Možete možda da stavite linkove ili slično pa da eto i mi to vidimo. Da je naravno ja bacim pogled zašto ja nešto još da ne kupim. I to je to. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!